I pomaže Bog, dobro pošli u još jedan krajiški i podcast. Sa nama je čuveni aranžer Borislav Boco i to i Mašević. Za početak i Boco, šta ima i novo i kako si? Bolje vas našao. Hvala. Prije svega hvala na pozivu i veliki pozdrav za sve gledalce. Takođe. Počastvovan sam, naravno, jer eto, nakon tolikih godina retko se dešava da ljudi ono, sa druge strane zavese dođu pred kamere i pričaju šta imaju. Jeste, naravno. Naravno, ja sam to odabrao. A zašto ste to odabrali tako? Pa, znaš šta, svak se rodi za nešto. Da. Meni se čini da se rodi za ovo. Nekako mi to dobro ide za sad. Pa ide vam odlično. Hvala. Baš, pošto ste vi stvorili jednu i novu epohu i naše te i pjesme. I kako je to išlo? Pa, prvo, drago mi što to čujem, ne znam, u tom momentu kad se tako nešto izdešavalo, a jeste, nisam ja bio toliko svestan toga. Iskren da budem, nisam. Evo, ja ću navesti prvi album kad sam napravio studio, skućio se vamo tamo i pošto sa Zborom Drljačom pokojnim bio prijatelj bar 35-40 godina. Sad je Bora u svom fazu, ajde levo aktivno da napraviš album. Pa rekao, dobro, ajde Boriša, ok. I tako sam uradio njemu i prvi album za Grand. Tako je krenulo, posle toga, ja mislim, slagaću te, ali sad recimo zvuci sa Banije, Tromeđa, Rajko i Tromeđa, ne mogu baš da se setim, mislim da su bili momci iz Kikinde, nek mi ne zamere što sad ne mogu da se setim imena da. Grupe, ali to je bilo to. I kad je krenulo, više jednostavno kao grudba snega koja je krenula sa vrha, nije moglo da se zaustavi. I nisam u to prvo vreme zaista bio svestan da radim nešto novo. Mislio sam da radim normalno svoj posao. Međutim, moram da naglasim da je jedan moment okrenuo priču, da ne kažem moju korist, ali na taj novi fazon, a to je pojavljivanje Žareta i Gocija. To moram da kažem kao zaista ono veliku prekretnicu i u mojoj, a i u njihovoj, na sreću, karijeri. Pogotovo taj prvi album koji ono, znaš, rađen bez Laze Pajčina, pokojnog, nažalost, ovaj drugi, treći, ne znam već koji su, već istorija, to je već ispričana priča, ali taj album je baš teško bilo napraviti. To je bilo ono hrpa tekstova, daj nešto, pa prepravlja, ono, međutim, sam njihov izraz i šta ja znam, ta harizma koju Žare nosi sa sobom, onda neobičan Gocijev glas, a vrhunsko pevanje, znaš, on je pomeri kao nešto kao kad se Tifa pojavio u bilom dometu, tako otprilike bi ja uporedio Gocija sa tim, recimo. I odjedno mi je nešto tu stvarno, nešto se novo dogodilo i samim tim i mene je pokrenulo da i aranžmani ne budu neki klasični, ono, starinski narodnjaci ili, nemam pojma, rumba, sedmica, vamo tamo, nego da malo probam da prilagodim njima, a opet da dadnem sebe u dovoljnoj meri da to sve skupa nekako zazvuči drugačije. Ako ništa, drugačije. Da ima tu i posebnost. Pa sad vidim da ima. Pa ima. Trudili smo se, naravno, to je najteže u ovom poslu je da budeš svoj. To kad uspeš, uspeo si. Uspeli ste. Da. A mene i sigurno i gledaoce interesuje, a kako ste vi i počeli da se i bavite i muzikom? I prve te svirke? Pa ja, posle te prve svirke mnogo čega se ne sjećam, ali prve svirke se sjećam. Kako je to? To je bilo 79. u selu Gorička, seoska zabava. Pa sad bi mogao čak da ti kažem koliko karata bilo prodano i koje stajao na bini i koje je pojačalo bilo i koje šta svirao. Eto, to je bilo 79. godine. Ja mislim da sam imao četvrti ili peti razred, tako nešto. I tad sam krenuo da
U stvari tada je krenula ta zaraza od muzike. Neki rock. Ušla u meni. Ne, posle toga smo naravno napravili smo rock band, neki školski. Tu su bili moji prijatelji, pokojni Goran Barać, nažalost, Željko Slavu, Nikola Krnjeta i ja. Na dva pojačala, tuci, ovo, ono, veži, lampe na maršalu sa pertlama i tako. Sa pertlama. Apsolutno, da. Eto, oni će nas gledati, pa će potvrditi da je to bilo tako. Da. Neće da radi, onda malo tresneš čekićem od pokojnog Čeka Đure i on proradi, onda radimo dok, sviramo dok radi, kad ne radi, ajmo opet tako. Malo naguranje, ali sve u svemu bila su to lepa vremena i eto, sad sam tu. Da. A isto sigurno interesuje i sve ljude koji nas evo i prate. A kako ste vi naučili da svirate vaš instrument? Pa prvo sam počeo da sviram gitaru. I mislim da sam prve note naučio od pokojnog Uroša Vukote i od pokojnog Paje Krnjajića. A i Ćale moj se bavio muzikom, tako da sam tu nešto malo ovako, pa mi to i onako vremenom počne da ti zvoni u glavi, pa počne da. Sam da uzmeš gitaru, pa kako ovo, kako ono, ne znam, pitaj ovoga i darara. I kažem ti, jednom kad se inficiraš, jednom ti to uđe jednostavno u dušu, da, ako si u krvi, ako si taj, to ostaje u tebi. Znaš, ono, sad nakon tolikih godina, ovako izračunamo tu 79-u i sad 2020, to je 45 godina bavljenja muzikom. Ponekad, znaš, naravno ima i lepih momenata, i teških, i ružnih, i svakakvih. Znaš, ponekad vidim ove klinice, znaš, ono nosi gitaru na ramenu, pa pomislim u sebi, sine, skidaj to dok je vreme. Da, idi. A onda znaš, ono, ima mnogo dobrih, talentovane dece i pojma ne. Uvijek gledam da, ako mogu, da pomognem, eto. E, to je lijepo što i nemate sujetu. Pa nemam, prvo dovoljno sam star i previše toga sam pregur preko glave da bi imalo sujete bilo u meni. Druga stvar, uvijek sam radio svoj posao najbolje što ja umem, što mogu. Maksimalno, apsolutno. Tu sam, bar ako ništa u životu ne znam, onda makar znam u tom davanju sebe da sam uvijek dao maksimum. I ljudi su to prepoznali, Bože moj. Da. A isto sigurno interesuje i našeg gledaoce, kako je i nastao studio vaš? Kako je to, pošto i gledaoci sigurno i ne znaju, to je jedan vinski podrum, gde kad uđeš dometa... Nema? Nema ništa. Što je rekao pokojni Lazuđe, mobilni mrežu gubi. Baš i mogu ti reći da se u takvom okruženju svi najbolje osjećamo. Da... Taj neki mir i ta neka intima je valjda odličan preduslov da bi se nešto novo stvaralo. To se naravno tako desilo, nisam ja to tako ni hteo, ni desilo se. Sam ja nešto napravio, pa sam malo sam zidao, pa sam zemlju kopao, pa sam iznosio, pa i tako. A ko je dao i naziv studija? A naziv studija je dao Baja. Baja. Da, Baja upade, sad neću da ne psujem, ovde kao u Zemunici, i tako je ostalo, on stavio, znam, na vrata gluve sobe, ukačio svoj plakat, on nas vjerovatno gleda, baki, pozdrav. Pozdrav za Baju. I napisao je na svoj plakat, flomaster onim debelim, veruj i bit će ti, kad sam počeo da radim. A kako ste ga upoznali? Baju. Baju sam naravno znao po čuvenju i on mene, međutim upoznali smo se, došao sa Lazom, a koja je bila prva pesma koju smo radili, ne znam. Iskren da budem, ne znam. Morao bi sad da prebiram tamo po datumima, ali znam da li je Kume ruko desna ili... Ne znam kada je bio taj album, još se danas sjeća, ili dana, da. Šta je tad bilo, Prepelica. Da,
to je bila negde 2008. 7. 9. tako nešto. Nemam pojma. Mislim da malo kasnije, ali ajde, nek bude. Zapamtio sam Hajdučka vremena po nazivima knjiga, jer Maja Glovi Barut, Hajdučka vremena. Ona. I kako je to iskustvo raditi sa Bajom? Kompleksno pitanje. Meni je jako lako raditi s Bajom. Baja pre svega je čovjek koji vrlo dobro zna šta neće. A to je preduslov da bi znao šta hoćeš. I on ima, pre svega Baja nosi sa sobom jednu veliku harizmu, jednu veliku duhovno bogatstvo. Iskusan je i vrlo lak sa saradnju, što ti kažeš, bez sujete, bez puno priče, on i ja se zatvorimo, bakećemo ovako, znam, ajdemo, aj brate, probaj ovo, nas dvojice se zatvorimo i tu nastane pesma. Da li ta pesma valja ili ne valja, nemam pojma. Narod je tu da sudi i mediji, ali uglavnom vrlo mi je lako sa njim raditi, kažem ti, on se ne zaleće gde mu nije mesto, kao ni ja. Ima svoju priču koje se drži i kažem ti, ono što mu niko ne može zameriti, ne zameriti, nego prigovoriti da nema harizmu. Znači, strahovitu harizmu ima. Ja sam jednom prilikom rekao, on kad uđe u sobu, to više nije ista soba. Zašto je to tako, ja ne znam. Čovjek zrači sa tom nekom, valja tom nekom jednostavnošću. Jako je prirodan, normalan, komunikativan i pre svega pozitivan. Pozitivan, vrlo, nikad sa njim nisam bio da on bio nekom bedaku, kako god da mu je bilo u životu. Ne, kad je pesma u pitanju, on je tu neprikosnoven, on kaže njeno veličanstvo pesma i sve radimo dok on i ja ne damo sve od sebe i dok ne budemo zadovoljni. I uglavnom velika većina pesama, stvarno ne mogu da kažem, ja ne znam jesmo mi napravili lošu pesmu. On i ja jesmo li napravili lošu pesmu? Nikada. Ja mislim da nismo. Ali upravo iz te neke hemije, iz te neke, mogu reći slovo na bratske saradnje, nekog opuštenog odnosa, on veruje u to što ja radim, ja znam ko je Baja, znači nije Baja, ja nisam Baju stvorio. Baja je tu došao kao velika zvezda. Ja sam samo nastavio da radim ono što su pre mene radili veliki, naravno, i kompozitori i autori poput Dragana Stojkovića, Bosanca, ne znam, Caleta Mitrovića, Prelđi je pre mene radio, Bane Vasić, sve su to strahovito velika imena i veliki umjetnici. Ja sam se pravo, kažem, u jednom momentu zapitao, jesam li ja dostojan da nastavim to što su ti ljudi radili? Ko sam ja? Jer ipak, poštujući ta imena i to sve što su ljudi pre mene napravili, trebalo je nastaviti tu. Tu sam bio, mislim da sam bio dovoljno hrabar da unesem nešto novo. A opet da ne bežim od tog, ne znam, fazona krajiškog pevanja ili Bajinog fazona ili Ćaninog ili šta je. U svakom slučaju, inače mislim da u životu treba imati hrabrosti. Hrabrosti, a vala i sreće. Jer ono, znaš, kad desilo mi se par puta uradim presu, ja sad sam razvalio, ovako je onako. Ništa. Ne dogodi se ništa, ne dirne nikog. Pojavi se ta pesma Poludi nakon 10 godina. A evo ti najbolji primjer, Ptica moja beli labud. A kako je i nastala? Eto, a ti mi odgovori da li je na tom albumu neko čuo tu pesmu od onih ostalih. Ne znam na kojem albumu bila, ne sjećam se. Zaboravio sam i... Nije važno, ali tad nije bila hit. Pa nije bila. Evo pogledaj sad 11 minuta pregleda. Znači, svaka pesma traži određen vremenski period da zaživi, da dođe do ljudi. To je tako. Pesme su, rekao bi, živi organizam. Živi organizam? Da. Lijepo ste to rekli. Pa jesu, mislim... Kažem ti, meni se u tom momentu, recimo, ta pesma bila wow, kad smo ju uradili. Kažem, pa dobro, je lepa balada, ono. Pa pogledaj sad,
koncert se Natašu zove Ptica moja bela, bre. Ili u Spensu. Izvini, meni je to velika stvar kad... I čas. Kad se tako nešto desi. I drago mi je, naravno. Zato se živi, zato se radi ovaj posao. Kažem ti, oboje je ono, izlično trošiti reči, on je... On je jednostavno baja. Baja. Definicija baja. Baja. Da. Gospodin, a kako ste upoznali Lazu? Ovo, Lazu znam tačno kako sam upoznan. Radio sam album Branetu Pajiću. Mislim da je prvi album. Ne mogu sad se baš... Uglavnom donese mi on tekst kao aj pogledaj ovo. Ja pogledam i pisalo je pesma, samo malo, Pjevaj grlo, se zove pjesma. Pjevaj grlo? Da. Ja pogledam, prva strofa, wow, druga strofa, wow, refren, wow. Ja kažem, ko je ovo pisao? Ko je neki tu? Pa koji, rekao, čovjek je ovo pisao? Ma daj neki, to znaš, kao, ma koji neki čovjek, ovo je opasno, dobro. Doći ću jedne večeri, ko mjesec iza gore, u maloj krčmi seoskoj, bit ćemo do zore. Pjevaj grlo, pjevaj, neka čuju ko je, evo mene među rođenje. To sad kad recituješ, nije mi dobro. Jesenjin, bukvalno. Ma to je fenomenalno. On je bio najveći bluzer koji se rodio na Balkanu, definitivno. Lazo je tad i da nastavim... I odem, a tad sam počeo da radim i momin album, onaj gdje su Starina... Igranka, ne znam da li na tom albumu. Starina, Laje Šarov, Firange se, tararara. I odem ja sutradan, rekao daj mi broj do Laze. Ja odem kod Laze kući, dobar dan, rekao ja sam, dobar dan, sjedi, ajde sjedi Božu. Šta će, klasika, on je bio... Opušten čovjek. Ma da, i jednostavan. Vrlo jednostavan tip. Ja kažem, sviđa mi se ovo što radiš, rekao ja tako imam studio, ovo ono, i hteo bi da kupim pesama. A kakvim ti pesama? Prvo daj da čujem. Da pazi, on kaže, pa ovo ćeš da ti ja čitam ili ti čitaš, rekao ti čitaj. Krenu čovjek da čita. Druže moj, tu je i ne zna on na tom albumu i strahovih, pazi, ja izaberem 5 pesama, 5 hitova. A on redom čita i znam da je prvu da je čitao ovaj Starinu. Ja gledam u čovjeka i ne vjerujem, znaš, on to mrtav Vladan tako. Pa Laje Šarov poznao me nije. I ono, što će utim i ne vjerujem. Pa rekao, on kad završi čitanjem, drži sve skokrenuto prema sebi, rekao, napiši tu gore cifru, molim te. Napiši. I dobro. I ja izaberem 5 pesama. Za taj momin album, mislim da je... Ne varam se, 5. Još je bilo neka, ajde sad da ne davimo. Gledao se, joj, zatvori ono... Ala, rođo, pa ti meni uze 5 najboljih pesama. Kao, ti znaš šta je pjesma, kako hoćeš. Pa rekao, brate, to je opasno se tekst. I tako je počela saradnja, ono, koja je kasnije prešla u istoriju. Stvarno smo napravili skupa mnogo toga dobrog. A kako je to izgledalo kad on uđe u studio i postavi sad i pjesmu, ovo, ono, kako je to bilo? Sad bi se onda je živ smeo. Najbolje da on ne postavlja. E, Božo, ti me ne daš. Ja sam inače trebao da budem Zdravko Čolić, ali ti me ne daš. Otprilike tako je izgledalo. On je bio pre svega neverovatno duhovit čovjek. I čovjek kojega život nije mazio, ali nije to pokazivao, nego uvijek imao tu neku vedru notu i kažem ti svu svoju tu duhovitost, imao je dubinu, strahovitu dubinu, pre svega bio je životno iskusan jako, prošao svašta,
da ne pričamo, ljudi koji ga poznaju, znaju kroz šta je, kroz kakav pakao je čovjek prošao. I nažalost nije danas među nama, ali ja odgovorno mogu da tvrdim da se takav više roditi neće. I rekao sam sinoć kad smo se dopisivali da ga svrstavam u rang najvećih pesnika Balkana posljednjih 100 godina. Odgovorno tvrdim. On je ostavio više dobrih pesama nego mnogi priznatiji i mnogi koji su u udžbenicima. Više dobrih pesama ostavio Laza. Sigurno. Znači, ono što je bio pokojni, nažalost, Balašević u tom svom nekom fahu, ili Duško Trifunović, ili Bregović, ili Milan Mladenović, ili Miladin Šobić, veliki autori, Arsen Dedić, Kemal Monteno. E, to je Lazo bio za krajišku muziku. Romantičar. Pa i romantik, i ja bi to nazvao bluzom, znaš, jer kažu Amerika, kažu, možeš ti da sviraš bluz. Kažu, pa kako ne mogu, ja dobro sviram. Ma sviraš ti dobro, kaže, ali nisi brao pamuk. Nemaš ti bluza u sebi. E, to branje pamuka je, kroz sve to je Laza prošao. Kroz sve to što, o čemu je pisao, maltene je sve preživeo ili je video pa prepričao na pravi način i doneo na papir na kraju krajeva. Mene, ne znam, ja sam par puta, iskreno da budem ostao frapiran. I onda bi bilo krivo neke ranije njegove radove koje sam čuo što nisam ja radio. Baš mi je bilo krivo. Baš mi je bilo krivo. Ja sam par tekstova, ono, čovječe, od čega si kad ovako nešto napišeš? Ne znam, navešću primjer, ono, recimo, koju mi je pesmu krivo što ja nisam radio, sve ostavi, običaj ponesi. Ne znam, isi čuo tu pesmu. Kako nisam? To je istorija. To je istorija. Baš istorija. To ko pročita i ne vidi u tome veličinu i veličinu i Lazine duše da sve to skupa sažme u par stihova, taj ne treba da sluša muziku uopšte. Nikako. Nikako. To je baš, imao je tu svoju dušu koja se... Gorela je rodna kuća, očima sam svojim gledao. Kada stvari da ponesem, ali nije da ođe jedan. Eto, ja koji ne pamtim, ne znam svoje stihove, ovo pamtim. Koliko je to, pa kaj film? Pusti sine stvari, reče Đedo stari. Snaćemo se na novoj adresi. Sve ostave običaj ponesi. On je tu sažao i rat, i izbjeglištvo, i izbjegličku tugu, i prenošenje vrijednosti sa Đeda na unuka, sa oca na sina. U tih par, u toj strofi, u tom refrenu je sve rečeno. Evo sad sam prošao kroz Busije, Ugrinovce i Bataljnicu. I ne mogu da se ne sjetim toga. Ne mogu. Kad pogledaš da je na Busijama Nova crkva, evo ti u Bataljnici Nova crkva, pogledaj ta naselja, pogledaj te ulice, ljudi, tu ide gradski bus, ovo ono. Ali znaš kad je u maju, kad je fešta, znaš gdje. Da je vašar ovdje na Budu. Nije važno, uglavnom sve ostavi, običaj ponesi. Sve sa tim, to mi je jedan od njegovih najvećih stihova. Da ne govorim o Milici, ćeri, brati, sestra, kafane po Beču, pojma nemam istorije, ostale. A koje su vam inspiracije i uticaj u stvaranju i muzičkih aranžmana? Pa u svakom slučaju, pogotovo kad su u pitanju Baja i pokojni Lazo, broj jedan je tekst. Broj jedan je tekst koji me pokrene ili ne pokrene. U njihovim slučajima je uvek, skoro uvek. Uvek ima nešto za što ćeš se zakačiti i što te... Dalje to ide samo nekako, pojma nema. Ali kažem ti, uglavnom je inače kod nas je tekst suština. Suština krajiške pjesme je tekst. Nije ni aranžman i melodija. Ma kakav aranžman, ja sam tu 13. prase. Izvođač radi. Lepo je to što ja to dobro uradim ili prepravim ili dopravim i ispakujem to kako treba, lepo je, ali ako nema suštine, a suština je tekst, džaba smo krećili. Suština je tekst. I
pa pogledaj recimo Kozaračka kola ili Glamočku gluvu. Jedna te ista melodija, tun, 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 vrte se u krug, ali se tekst mijenja. I nije ti dosadno. A koji su izazovi sa kojima se susrećete u procesu kada vi i vidite i taj i tekst? Da li vi odmah imate osjećaj da je to hit ili nije hit? Pa ponekad, ne znam, baš ne, ponekad da, ponekad znam šta je hit. Moram reći ti par pesama za koje sam odmah znam da su hitovi. Kafane po Beču, na primjer. To je Lazo donio, rekao, kad se opisao, evo sad kažu, usput sam pisao. Zora sviće, srce mi se slama, stara majka, na ognjištu sama. Rekao, to ti strofa, kaže, ne, ima još. Vjetar duva, tara, pobori, ko da staru majku razgovori. I onda kad je zakucao, ja zatvoram kafane po Beču, zamislio svega toga od Grmeča, on, Beč, on zatvara kafane. Mislim, njegove tekstove, kad se čitao, ja sam bukvalno gledao filmove, kao sam bio u bioskopu. Strašno. Doduše, ja sam ga pažljivo slušao, razumeo i iskreno da budem obožavao kako on stvara, šta on radi sa tim rečima, kako se on igra, kako lakoćom dolazi do rješenja. I jednostavno, kad je mene tako, u tom prvom momentu, da kažem, pokosilo do nogu, mogu misliti kako je publici. To su strahovite stvari. Kao što sam, ne znam, posle sam sarađivao, ne posle, nego možda u isto vreme, ali recimo čim sam čuo pesmu Jovan Dalmatinac, znao sam odmah, tu nema priče. To je bilo ono, uo, rekao, ali ovo hićina, brate, mile da li je. I sa istog albuma, ja sam odmah rekao za Oras, ja sam radio i Oras, rekao, Mile, ovo ti je pesmetina. Pa dobro, znaš, kao, i tad je naravno Jovan Dalmatinac pojeo sve i evo sad se sluša Oras. Što glavni govor, hit. Tako je, što govori da svaka pesma traži određeno vreme da uđe u narod i da je narod zavoli. Ali je dokaz da nismo džaba krećili. A kako je uticala i tehnologija u razvoju i naše i pjesme? Sad na to pitanje mogu dvojak odgovoriti. Znam, u svakom slučaju tehnologija je sjajna stvar, naravno ako zna da, ako se upotrebi kako treba. I recimo ove krajiške pesme dosta dobro zvuče baš uz pomoć tehnologije. Sad na momcima je posle da to uživo opravdaju ili ne opravdaju, to je, ne mogu ja ići za njima, pa. Pa kao, pa moraš tako. Je sada ovo, ne. Uglavnom, mnogo brže se radi i, šta je, nisam ja neki preteran poznavalac toga, ja znam ono što meni treba. I nisam ulazio preduboko u tehnologiju, čak neke stvari ne znam na kompjuter da odradim. Ali ono što meni interesuje, što meni treba, to tu sam išao baš daleko. Koje su vam inspiracije i uticaj u stvaranju tih aranžmana? Stvaranju aranžmana? Pa u svakom slučaju naslušan sam mnogo, pogotovo balkanskih aranžera, već sam ti naveo neke, na primjer, kad su narodnjaci u pitanju, to je bilo par ljudi, par genija, blago rečeno. Počeoš od Kemiša, Bosanca, Zlaje Timotića, Fute, da ne pričam, Bane Vasić, mnogo, mnogo dobrih aranžera. Danas imaš Sašu Nikolića, recimo Dejana Abadića, koji je ono, genije u stvaranju. Tako, mnogo, mnogo momaka, ima još, Aca Krasmanović, na primjer, koji je sjajan svirač, sjajan je momak pre svega, sjajan aranžer, producent. E sad, ono u čemu ja vidim da sam malo drugačiji u odnosu na njih, neke od njih. Ja puno, u stvari ja 99% muzike radim ja. Tekstove se nešto previše ne mešam. Kad imam dobar tekst, ja to dadnem i to je to.
I ja puno učestvujem u stvaranju pesme. E, to je ono nešto, ne uzmem, retko da dobijem gotovu pesmu, na primjer, Marinko Cipripi mi donese ta nana, odsvirano i to je već gotova muzika, to samo moje da postavim ritam, da pevača isproduciram, ali puno utičem na to, u stvari trudim se da, koliko ja to umem i znam, naravno, da to zvuči bar pristojno. A pogotovo ako namirišem krv, ako namirišem da od toga nešto ima, onda sam jako nezgodan. Da. Da. Pa ljudi isto i ne znaju, ali i postoje i poznati van krajiške i muzike, a da su krajišnici. Možete li nam otkriti ko su ti? A ima ih baš puno. Ima puno, da. Ne znam da li uopšte tim ljudima u cilju da se to čuje iz mojih usta. Jer, pazi, što ti reći, jedan Rade Šerbeđija. Ličan. Vlado Kalember. Ličan. Imaš Selo Kalemberi. Pa ja ti, Mino Badrić. Čet si imao i umro pre 2-3 godine. Eto. Rajko Dujmić. Boris Nauković. Znaš odakle mama Borisa Naukovića? Odakle? Pa iz Šabca. A zamisli, tata mu se zvao Đorđe. Eto, vidite. Ili najpoznatiji i najveći, Arsen Dedić. Iz Niša. On je bio opasan igrač. Opasan umetnik. Ali kad sam... Ne znam zašto bi se neko stideo toga. Ako se jedan Tesla ponosio sa tim, koji je verovatno Tesla, pa mi svi ostali nakon milion mesta, ja ne znam zašto bi. Ostalom, ja sam iz Dvora na Uni. Ne mogu da budem sa Manhattana ni iz Los Angelesa. Ja sam taj i ja sam odatle. Ono što ja nosim sa sobom, neko sviđa ili ne sviđa, ne mora da se sviđa, ali je, po meni bi bilo ružno da se ja toga stidim. Zato što bi ja onda pljunuo na sve moje. Na babu Iku i djeda Borivoja i djeda Simu i babu Sofiju i mamu i tatu. A kakav je i Dvor izgledao dok nije i počeo rat? Kakva je ta duša bila? Moji zemljaci će se smijati, znaš, ali ima jedna anegdota. Pošto smo bili vickasti skroz, ono, blentavi do bola. Kažu, Bog, kad je dijelio budale, ide malo ovde, baci jednu, i izda Dvora padne avion. Bili smo stvarno blesavi do bola. I veselo je bilo, bilo je ludo i nezaboravno. I ovom prilikom pozdravljam sve moje ljude sa Banije. Naravno i ostale krajišnike, ali nemojte mi zameriti. Banija. Banija je tu. Banija je u srcu i duši. Tako je. A kada ste i počeli da svirate, a kako ste upoznali Momu Stanića? Gledaj, Momu Stanića sam upoznao 80 i... Stalo se ono ja nešto koljem, prve ili druge. U busu. Išao sam kod babe i dede na selo i priđe neki džilkoš. Ej, sti voć, a? Da, svira gitaru, a? Jok ti svira gitaru. Ma tako, i kako smo se počeli zezati. Tog momenta tako se zezamo danas kad smo već, dede već. Čako što misli da mi sviramo? Rekao, a šta ćemo ti i ja svirati? Tako, znaš, ono, bilo mi simpatično. Imamo inače takav jedan... prirodan lik, pa šta ja znam, ajmo nešto probati, dobro, ajmo, rekao, pa hajde. I Ćale moj imao neke bubljeve, imao gitaru, i onda smo sa nekim drugom našim iz Novog Senadom i jednim Zoranom Ćulibrkom, ajmo mi da napravimo bend. Mi smo napravili bend i mi smo tu vežbali, nismo ništa pretjerano puno vežbali, ali sveske tu, ajmo, a što mi ne bi svirali zabave? Pa ajmo da sviramo zabave. I onda smo krenuli par zabava da sviramo, ne par zabava, nego već te 82. ili 3. Evo, reći ću ovako.
Prodali smo 450 karata za doček te nove godine. A mislim da je bio doček 83. na primjer. Ili... Ajde, nek bude tako. Ako grešim, izvinjam se. 450 karata, sala nije bila veća pojedno, pa nije bilo više od 120 kvadrata. Ovako. Puno. Krcato. Svaka subota krcato. I tu smo se, nažalost, moram da spomenem da je to bilo u Vrponju, pored dvora na Uni. I odmah posle toga su došli po nas, krenuli smo svirati hotele. To je bio pojam. Naravno. I kako smo tad krenuli, tako smo, eto. Do dan danas. I onda su i došli i prvi aranžmani. Prvi aranžmani su došli kad sam došao iz vojske. Tamo negdje 87. 8. Pojma nemam, tad sam počeo da radim. Mobin album je, ja sam ga terao, daj, kad već radim, nešto počeo sam da radim. Posle sam prešao kod Muslimovića u studio da uradimo album i tako je i nastao album, mislim, 90. ili 91. Kraj 90. smo radili njegov album, Slušala se tuđe laži, ima tu 10 pesama. Ono, Momo još ima kosu. Da. I ja. Vi ste baš imali dugu kosu. Da. I Minđušu. Da. Bili ste onako nekako pravi roker. Van tih. Pa, vizualno možda da, međutim, da sam bio dobar roker, ne znam. Nemam pojma, uglavnom život me odveo na ovu stranu, ne žalim se, volim i dan danas ja slušam ono što mi se sluša, nije to čak ni klasičan rok, ali ako me pitaš šta slušam, slušam sve. Ali što sam stariji, sve više volim Tozovca Cuneta i prve radove Ray Charlesa. Nekako dođe to s vremenom da te ne zanima forma, nego suština. Pa suština je ono što je Baja rekao, pesma, njeno veličanstvo pesma. Toga ima ili nema. Znači, džaba ti meni trubeš tu neke ritam mašine, celu noć pustaš isti tempo, isti ritam, istu frekvenciju. Izvini, rođače, ne radi me to. Ne radi? Ne radi me, ne. Ali me radi kad čujem da tri barabe, četiri pred zadrugom zapevaju da ti se kosti smrznu. E, to me radi. To je dobro, to je meni blues, to je meni dobro. A kada ste to i prvi put, ono, baš... Da sam čuo tako pevanje? Kod pokojnog djeda Pintara u sobi. Su ljudi zapevali, ceo dan su radili na krovu, pojma nemam pravili šta, svinjice, tesarija, ovo, ono. I ono, sedao sam tu sa pokojnim djedom, kad su ljudi krenuli da pevaju. A ona soba valjda nekako zvoni i dan danas ja te reverbe tražim po softverima da dobijem taj reverb i tu frekvenciju. Ja sam mislio da letim, kunim ti se. Čak su pevali neke ojkače, ništa ovo dur pa slaganje pa bas, ne. Nego te milisekunde koje su, to je pagansko pevanje, da ne ulazim preduboko, uglavnom meni je to u razvoru zvučalo tako dobro da sam se naježio. Osjetio sam u jednom momentu, znaš ono kad kažu stari ljudi, kad su pevali, kaj pa gasi lampe. Oni su u nekim momentima, sam tako osjećao tu frekvenciju da ne mogu da te opišem. I to dan danas ja kad radim, dok ne osjetim to nešto da se poklopilo, da se složilo, ne odustajem. Nekad i ne uspijem, okej. Ali su ljudi tako pevali da je to sablasno. Znači, ravno, to je meni isto što je, ne znam, crncima gospel ili one soul, ono pevanje. Okej, oni glasove slažu tako, oni su došli malo kasnije sa svojom istorijom, a mi smo od iskona ovdje. I naravno da poštuju, jer moraš poštovati svoje. Ja ne razumijem kako ja da poštujem drugog ako ne poštujem ono odakle sam potekao i ono što je moje. Ne razumijem kuda dalje zemljače, što bi rekao Štulić. Kamo dalje, rođače? Pa jeste tako. Kako tebe ja da poštujem, ako ne poštujem ono odakle sam došao, šta sam, ko sam? Ne znam. Da se vratim na tu sobu i tu frekvenciju, neću dugo. Ta
tad je meni prvi put ti glasovi su zazvojali u glasu. Znači, kod pokojnog djeda Pintara u dnevnoj sobi. Fenomenalno su pevali ljudi. Sad, žao mi je što taj način pevanja se jako malo danas ovaj, čini mi se da se slabo preneo sa kolena na koleno. Ja sam sad radio jedan CD u organizaciji Zavičajnog udruženja Banija i Subotice, kompletno sa tim etno pevanjem Ojkača. Mislim da smo uradili jedno 25-6 pesma, aj nek bude 30. I naravno to ćemo podeliti, naravno nije to nikakav ono profitabilan projekat. I tražio sam od njih maksimum. E sad, da li meni to tako deluje? Ne zvuči mi to kao onda, prvi put kad sam osjetio tu frekvenciju. Ne. Ono su bili pevači. Valjda tako kad nešto ostari pa imaš osjećaj da je vrednije. Eto. I u mom sjećanju to je neka patina je pala na to jednostavno ne mogu da vratim, teško je vratiti taj osjećaj kad sam to osjetio. Teško, jako. Ja se trudim da to tako nešto slično napravim, da budem blizu tome. Nadam se da uspevam, ali ajde. Uglavnom, taj način pevanja, te ojkače, i recimo šta ja volim lično da čujem i koga obožavam, kozarački taj napev. Recimo, gospodin Simo Brdar, koji je ono sakupljao te ojkače, ima još ljudi, izgubio sam knjigu ojkača, nekom sam dao, pa ja sam oduševljen kako ti ljudi sa kojom ljubavlju oni pevaju, sa kojom silinom, kakva je to frekvencija, kakva je to energija, kakva je to, ne znam, meni to nešto veliko i ne mogu da se otmem uticaju da nikad tako nešto neću napraviti. To je preveliko. Pogotovo kozaraško kolo, oni kad se vrte, pa pevaju u partijama, muški pa ženski, pa ovi odgovaraju, pa i opet tekst. Znači, sve do teksta. A isto, da li i mislite da je ovaj veliki uticaj u promeni i naše i pjesme i da ste vi ostavili, koja je sad i postala jako i nekako i drugčija od one i starine, ali opet u tom istom... Pa ne, isti je to melo, samo malo u drugačijem ruhu. To ti isto kao uzmeš lepu ženu iz 48. Malo je samo drugčija obučena, ona je lepa ili nije. Moda se menja, međutim, suština je ista. Znači, forma se samo menja, ali suština je, ako nema, što bi rekao Lazo, ako nema pjesme Drljača, pokojni, nemaš ti ništa Zemljača, džaba. Džaba ne vredi. Njegova Drljačina čuvena izreka bila ne vredi. A da li je i više i bitan bas ili ovaj i prvi što goni? Gledaj. Bas je naravno jako bitan. To mi zovemo basom, malo pogrešno, ali nije važno. Ti prateća, nazovimo vokali, su veoma bitni. Zavisi od tipa pesme. Evo imaš recimo isto to pevanje, način pevanja na romaniji gde svi pevaju isti glas. I to je etno pevanje. Svi pevaju isti glas. Nema basa. Ali isto tako, jedan, što kaže on, prvači. Jedan vodi, ostali prate. A kod nas, recimo, počevši od Grahova, Glamoča, Drvara, Petrovca, Manjače, Banja Luke, Prijedora, da sad ne nabrajam dalje, do otprilike do Dervente i ne skroz do Doboja. Se peva na taj način na bas. I to je ono jedno, to je u stvari klasično dursko pevanje. Dursko pevanje gde jedan... Oni kažu polaže, jedan basira, ne jedan basira, uvijek basira više. Više ljudi i to naravno zvuči moćno i tu mora tu da se pomenu svakako Drvosječe i ta ekipa koja je pre 40 godina negovala tu pesmu, 50. Znači, kad sam ja malte ne bio
tri godine. Pogotovo drvoseče. Oni su, kada oblaci krenu s mora, pa... I to da, i to da, to je... Dva nevena plava, se negdje, nek se ne da, pa, a ovo je moj mrki doratovi... Sutra idem za Bosanski Novi. Kako je, znači, to je abeceda te muzike. Možda nije baš akademska muzika, ali muzika koju ja izuzetno poštujem i osjećam. I na kraju kraja moje. Ne stidim se toga. Sigurno i gledaoce interesuje da li će se krajiška i muzika izmeniti kroz i neku i novu epohu. Pa gledaj, prirodno je da se menja. Prirodno je da dolaze novi klinci, da pevaju, na kraju krajeva pevaju neke nove teme. Doba su vremena, sad pevaju o klikovima, mišljima, o dekoltejima, o poršejima. Okej, okay. Oni su ljudi pevali pre 50 godina o onome što je njih interesovalo. Tako i danas. Međutim, suština je način pevanja. Način pevanja je maltenisti. Naravno da je velika stvar što se tu pojavilo masa jako dobrih pevača koji mogu sutra da pevaju narodnjake ili bilo šta drugo bez problema. Jako dobrih pevača ima, naravno, evo, Gocija sam već spomenuo, na koji je vrhunski pevač. Evo, ja se nadam da se ostali neće naljutiti, ali ovo je Božo i repa, Božo. Strahovit vokal. Strahovito, precizno, slatko, lepo peva. I još ima druga koji sa njim sjajno peva, repa. Njima ono predviđeno svetlo u budućnosti i dugu, dugu karijeru. Tu su Nedeljko i Dragan, tu su Pero i Milan, tu su... Ima masa tim omaka danas koji pevaju, braća Trifunović, braća Prošić, ne spominjem tu stare braću, ove, Lekiće, oni su barabine stare, drtine koji ja. ali stvarno masa tih momaka novih pevaju, brale, opasno. Mnogo su dobri, da im dadne Bog samo sreće i dobri pesama. Da osim po dobrom pevanju ostanu zapamćeni i po pesmama, jer džaba su Žare i Goci dobro pevali, da nije bilo dobrih pesama. Sve džaba. A smatrate li da li će ikada u nekoj i budućnosti i da se u krajišku muziku uplete i ova i rap i muzika? Rap? Da, ovo sad. Ma to se već dešava i nije to ni loše. Zašto? Da i krajiška ne prati trend ako može narodnjak ili R&B ili rock'n'roll. Nešto baš u rock'n'roll, mislim da je rock'n'roll crko, nažalost. I punk, ali nije skroz, ali ono, otresa. Otresa? A, otresa nogama, da to su šteta. A da li bi to isprobali? Naravno, da. Naravno, vrlo rado. Mislim da bi to bilo simpatično. Pa ušlo bi odmah i kod drugih koji i nisu krajišnici. Misliš? Treba kad mi roknemo refren, joj! Ne! Biće šta je ovo? Ne vidim svetlu budućnost s takvim pesmama. Ali kombinacija u krajiškom luci da ide nešto repovanje, pa da se tu zabubači refren, zemljače, e onda je pjesma. To bi onda bez toga nema ništa, zaboravim. Šala. A koje ste najvažnije lekcije i naučili i tokom svog i dugoročnog rada? U stvaranju. Ponovit ću, broj jedan je biti svoj. Koliko je god moguće, danas je već sve izmišljeno, sve je odsvirano, sve je otpevano. I kako ti sad u tom svemu da ostaneš svoj. Moraš da imaš tu neku no, u stvari da, znaš, ono, ne, e, sad sam, vidio sam frizuru kod Petra, pa ću ja tako. Ne interesuje me, bre, ja imam svoju glavu. Znači, sedem tog momenta, možda ponekad to i zaliči na neku pesmu, slučajno, podsvesno, naravno.
ali nikad nisam uzeo da sam ukrao pesmu ili da sam ponovio čak neku svoju melodiju, možda ponovim, moguće, nisam kompjuter, niti ja to sad nešto, ovo sam ovako, ne, ono što je sigurno da sam naučio, to je da je ta, da je taj prvi moment kako ti doživiš pesmu i najbolji. Prvi moment kad to je to. Malo neke dorade, da, ali taj prvi moment je ono, ta selina, ta energija, ta hemija i još pogotovo ako ti pevač na usluzi, pa dobro peva i razumete. Ako nije, onda ga uzmeš malo palicu pa ga nabodeš i dobro, poslušaj. A teško li je raditi sa ovim krajišnicima? Pa nije, znaš šta, malo je, ja to malo, sam, pošto sam perfekcionista i gledam da to dobro zazvuči, onda ih teram puno da pevaju. Teram ih po, ne znam, sad smo baje, evo ti primjer, na Republici Srpskoj, pa 20 kanala samo pratit ćemo kao bilo. Ne čuje se to baš sve, ali nema te siline, mi smo pevali, ćerka moja, Nataša, želim pre svega da ne zaboravim svoje saradnike da spomenem. Naravno. Dugogodišnje, na primjer, veliki muzikant Dule Stanković, koji je ono prva harmonika svega bio, čega se moglo biti, ovom prilikom ga pozdravljam, koji je fenomenalan harmonikaš, zatim Miroslav Jocić i Ole, koji svira u RTS-u violinu, a najstalniji saradnici su mi trenutno, naravno, moj Veljko Ljuština, koji svira harmoniku, klarinet, kaval i ono čega se dohvati. A najduže sa mnom je Nataša. Nataša Lovrić, koja je ono nebesko uo, sjajan čovjek i pre svega za njenu saradnju sa Kusturicom, sa Čolom, sa Bajagom, grupa Vrelo iz Rume. Ona je i šef grupe i osnivač. To je jedna sjajna grupa i sjajni ljudi. Sa njom sarađujem milijon godina. Pre nego što sam studiju napravio. Čak smo razgarali skupa i jedno vreme pevala i Marijana Bizumić, ali Nataša je ono, uz mene pa uz mene. I sjajan, sve one glasove što se čuje kod Baje i na, ne znam šta da navedem kao primjer. Prepelica i sve je to Nataša. I Prelđe je to i pojma nemam šta već sve. Đuka, Banja Luka, Zemljotres i... I zaista srećan sam što nisam zaboravio da ih pomenem. E, to je lijepa stvar. E, ponekad kad imam para, onda platim i svoju čerku Minju i Unu da nešto malo sviraju, uglavnom su skupi. Zezam se. Muzikanti, dobri su muzikanti ove, završa su i osnovnu i srednju muzičku. Minja i dan danas svira flautu u studije, svira tako te, ma tu muziku za kudove i tako. Una, kad sedne za klavir, sedne, kad ne sedne. Una je završila fotografiju, sad je završila master u Madridu i ganja tu karijeru. A Minja je budući programer video igara. U stvari sve je već treća godina, sad je već ona ozbiljno odmakla. Pa vi ste ih baš onako usmerili i u umetnosti. Ma nisu li imale kuda. Druga stvar, nisam ih ja tero ni u tu muzičku školu, ni umetnost, ali same su tako izabrale jednostavno, valjda, pa kao i ja kad sam kočaleta vidio bubanj u ćošku, pa dođeš u iskušenju da ga lupaš. Tako, gitaru, pa daj da provam nešto, pa danas mi dosadno služi, a preko sutra već daj gitaru i tako. Bitno je u kakvom okruženju deca rastu, i jednostavno tim putem kreneš, hteo ili nehteo, dok se ti osvestiš, već je gotovo. Kao i ja što sam slušao te glasove u toj sobi i to me drži dan danas, ta frekvencija. I to vam je zvezda koja vas apsolutno uvek da. Vodi. I inače, i kad sam radio neku drugu vrstu muzike, uvek volim te glasove, volim da se tu peva mnogo i da ima najmanje 2-3 glasa. Jednostavno uživam u tim vokalima, volim to da radim, to baš volim da radim. Čak više nego da sviram, više volim to, čak sam za radio vokalne aranžmane za
kad su Nataša i Nele Karelić radili ovaj, za muziku za život i čudo. Tu sam vokalne aranžmane, na primjer, radio Vrelu, ovaj, uživu sam, to mi je ono, vrh. A radili ste i za serije i filmove? E, da ne zaboravim seriju, onu, kako se zove, ova? Sa Čedom? Da, Dobro jutro komšije. E. Da, eto. E, radili ste? Da. To kako zaboravim. Vam je to išlo? Pa išlo mi je dobro, ja sam mislio da nisam bio ubeđen, da ja sam to samo otpevao demo i napravio kako bi trebalo da izgleda, da neko pametnije i bolje to otpeva. Međutim, ovaj drugar Pero Špadić, koji je ovaj, on je scenarista i režiser, ovaj, ja vidim, kaže, ej, videli smo ono, ja šta rekao, pa serija ona, koja serija? Dobro jutro komšije, ti ne gledaš? Pa ne gledam, ne znam u čemu se radi, ja znam da sam Dobro jutro komšije nešto radio, ali kao čovječ, pa to pevuše deca, kao to onaj Čeda, a Piksi moj drug, ja no. Uopšte nisam, ne pratim ništa, niti imam vremena, ali Kasap je sa mnom išao u školu. Željko Kasap, koji oni Piksi, to, ja pojma nemam. Ja sam tek posle skonto, kao, kad sam vidio na YouTube-u, kao muzika iz serije, a kažem ti, to je bio samo demo i trebalo je to neko bolje da otpeva. Međutim, njima se to dopalo tako i oni su tako stavili. Dalje je istorija. Da. I moram još nešto da kažem, ovaj, nećeš mi zameriti, sa Perom Špadićem. Radio sam muziku za film 70-80 godina kolonizacije. E, tu sam napravio fenomenalnu muziku. To naravno niko nije čuo. Sve najbolje što sam napravio, to niko nije čuo. Ovaj... Tu sam stvarno napravio par jako dobrih, mogu čak sa ovim što sam Kusturici, ovaj, te vokalne aranžmane radio, mogu da poredim sa tim. I to je bilo strahovito. To, nadam se tih par minuta muzike da ću, ako ništa, objavit ću sam na YouTube-u jer je sjajno. Znači, tu sam se baš dao ono i više, i koliko sam znao i koliko nisam. Jer me bilo stalo, jako je dobra tema, jako su... Jako je dobar taj film, ovaj, urađen uopšte o istoriji kolonizacije, kako se to dešavalo, pa znam da je, znam koliko je tu materijala korišteno, koliko, na kraju kraja, pogledaj, taj film se mitiko, nije poznat, ali bit će. I doći ta muzika na svoje, samo, eto, trenutno je kvačilo neko sistem. A da li vam je ovaj i nekada i kosto i dužan za aranžman? Ma jo, okay. Nikad se to nije... Pa daj, pošto je Batajnica, bre. Ajde, ne pričamo to. E, pa dobro. A da li sebe ovaj i smatrate najboljim aranžerom Krajiške ovaj, i muzike? Moj konačan odgovor je da. Sad tek. Posle 20 i nešto godine. Da. Onda nisam ja bio svestan, ne. Jer masa toga je posle mojih tih prvih radova krenula jednostavno voda išla na moju vodenicu, zašto i kako, ne znam. Da se razumijem. Naravno da su bili neki malo noviteti, malo gitara, malo distorzija, malo ti glasovi, malo... Ja sam to radio malo drugačije. I... Stvari krenu tim tokom, a da stvarno ne znaš zašto. I vidio sam da tu, ako ja ne radim, da to baš ne zvuči. U stvari, meni se nije sviđalo kako to zvuči kod ostalih. I hteli ste ono da bude nešto novo? Čekaj, zemljače, kad sam ja već taj, osetio sam se pozvani da uradim sve što mogu da ta muzika bolje zvuči. Eto. To je ono najjednostavnija definicija. Nisam želeo da to pustim iz vodu. Kao, ja znam kako to treba, ali ja neću. Razumeš me? Kako ne? To ti isto kao kad je pokojni Maradona došao kod pape. U posjetu. Papa mu kaže, eto, ima puno gladne dece po svetu, šta da učinimo? A Maradona gleda ovako u plafon koji je od zlata. I kaže papi, Zemljače, čega ti ovo kaže od zlata? Pa prodaj to, učini nešto.
ja sam učinio nešto. Koliko je bilo u moje moći? Naravno. Uradi nešto, zemljače. Ako poštuješ sebe, svoje. Možda nisam najbolji, ali sam doprinio mnogo. Sad tek vidim, ponavljam, sad tek vidim kad vidim da pesma od pre 10-15 godina postane velika. Znači, ja sam i tad napravio da bude velika, međutim, trebalo je vreme. Samoj pesmi je trebalo vreme, ja to ne mogu da ju dam tad. I nadam se, kažem ti, masa toga će da zaživi. Ja vidim po svojim klinkama koje, bre, slušaju džez i nemaju veze sa. Ali, znaju sve pesme. Da li veruješ da znaju? Bajne pesme. Do jedne, sve. Pa to ne možeš da veruješ. Znaju više pesama nego ja koji sam i radio. A kako biste vi to opisali? Zašto je to tako? Pa nemoš ti zemljače pobeće sebe. To su geni. Pa geni, hvala Bogu da su geni. Iako smo odrasli u Vojvodini, pa u Beogradu, u Novom Sadu. Nema to veze. To nema veze. Pogledaj futbol, pogledaj Veternik. Zađi malo, otvori prozore, pa poslušaj šta se sluša. Nešto Geršvina baš nisam čuo. Onda ga cijenim, ali ne pamtim da sam čuo. Da. Novi Sad je baš ono najbolji primjer. Studiram tamo, pa znam. Finansiram ja dva studenta. Pa nekako je onako miranje grad, ali mi je najbolji futok i Veternik, kad završim ispite, tamo sam išao uvek. Gle, ja volim Novi Sad, ono, podunavski grad, prelep. Prelep, isto kao Takvat i Budimpešta i gore Bratislava. Ne znam baš da li kroz Prag protiče. Ali uglavnom, lepa kombinacija došljaka, domaćih, Mađara, svega i normalno da znaš kako ti u klopu kad staviš sad malo karanfil, pa malo belog luka, pa malo biber, pa lepše je kad nešto dodaš, kad nešto odaš, pa se to zameša, pa još ti lepše sutradan kad to malo stoji. Tako isto ti ljudi tamo lepo žive, njima je svima dobro. Kažem ti, jako mi se dopada Novi Sad, volim Novi Sad. Volim ga ja. Lijepe uspomene. A da li imate i neki određeni ritual kada stvarate? Da. Da. Moram da pozdravim moje momke iz kafića Uno, gdje počinje ritual stvaranja. Oni znaju tačno gdje ja sedim. Kad dolazim, ja ne naručujem ništa, sve. I onda polako. Tu počinje ritual stvaranja. U stvari, ja pesmu završim u kafiću, a ovamo je samo odradim. Fizički, manuelno, kako već. Ja je već imam u glavi kako bi ona trebala da zvuči. I te akorde i sve? Skoro sve. Skoro sve i čitavu sliku, tu zvučnu i poruku pesme. Znaš, ponekad nisam zadovoljan kako to ispadne, ali se ispostavi da i to kad ja nisam zadovoljan da se nekima to dopada, što znači, što ne mora da znači moj subjektivni osjećaj da je presudan da li će pesma da upali ili ne. Ali ako se ljudima dopada, znači može i tako. I to je ritual, znači prvo Uno, kafa, ćutanje i da pričam s kim ja hoću da ne pričam i onda kreće stvaranje u glavi i onda tek u studiju. Ma znaju svi ljudi koji su snimali kod mene kako to ide. Ne znaju i publika, sigurno bi im to bilo i zanimljivo. Pa šta se radi? Naravno, i ja dok nisam kao klinac uvijek me zanimalo, slike iz studija. Kažu što nema više tih slika, ne znam kad je Čorba snimala prve albume, pa dugme, pa gledam koja gitara, koje pojačalo. Jednostavno, uvijek me to interesovalo, nevjerojatno. Isto. Uvijek me to interesovalo i na kraju krajeva i aranžmane, znači naslušan sam strahovito puno. I Vedri Porta, i Parpla, i ne znam, Mr. Biga, i
Bad Company, svega. Baš sam puno nastupao, a i domaćih autora. A ko vam je uzor bio? Pa ne znam, po meni su, je bilo na Balkanu, ako pitaš za sam Balkan. Za Balkan, da. Bilo tu velik. Pa u svakom slučaju, mislim da je najviše toga uradio Bregović. I logično da ti je on neka referenca za nešto kako to treba raditi. Naravno da je tu bilo još velikih autora, spomenuo sam malo pre, što se tiče stvaraoca i ljudi koji su pisali i tekstove, a i Bregović je pisao i tekstove, jako dobre tekstove. Veliki Balašević, naravno. U sviračkom pogledu, naravno, Vlatko Stefanovski, Miroslav Tadić, Milan Mladenović, svi su ti ljudi koji su gužvani iz Atomaca, gitaristi strahoviti, sjajni basisti poput pokojnog Neše Japanca, Neša Stefanović, pa Kokide Uševski, masa tih dobrih svirača, bilo jako, EKV, ono, u svoje vreme, tih kraj 80-ih, su svirali bolje od sve jednog svjetskog benda, ja te odgovorno tvrdim. Slušao sam par puta uživo, to je bilo tako napucano, tako su dobro zvučali, svirali, tako su dobro izgledali, kompaktno, čvrsto, muzički perfektno, pevački, pesnički, kako hoćeš. Mislim da su oni ono van vremena bili. Nažalost, otišli su rano, kao i naš Lazo koji je otišao, koji je bio van vremena. Istopio se, on je bio van vremena čovjek. Znaš, malo ljudi zna, kao, Lazo to izbaci iz ruka, nije, druže. Bilo je momenata kad nas nije išlo. On sedi tamo, ja sedim ovamo i gledamo se, šta sad? Ali pazi, nije to, to ti je moment kad vidiš da si napravio dobru strofu i refren, na primjer, sad banalizuju stvari, ali bukvalno tako. Napravili smo dobru strofu i refren. Šta dalje? Sad treba napraviti drugu i treću strofu, na primjer. Ili napravimo drugu strofu da je odlična, pošto smo u tekstovima jako puno i sarađivali, i menjali, i okretali, daj Lazo, ovako daj, okreni. Sad napravimo drugu dobru, ali se ne slaže sa melodijom prve. Šta ćemo sad? I tako, bilo je tu, ali uglavnom smo, pa rekao bi da je 80% pesama koje smo zajedno, on i ja, uradili su dobre pesme. Mislim da su baš dobre. Vreme na kraju krajeva pokazuje, nema tu šta. Nema potrebe za Lazovom skromnošću, znaš. Čak i pesme koje nam tad u tom momentu, ne znam, neke ja isplivaju pesme, ono, Međa ili Majka, pesma Baja, ne znam ni zašto su to snimali, nikome. Odjednom, kažem, ovo nije loše, Bog ti. Kažu, pa to si radio. Nemam pojma. Davno bilo. Pa nije samo što je bilo davno, nego nije bilo rađeno za album, pa nisam valjda obraćao pažnju. Ali recimo, meni dan danas kad čujem Trube Dragačeva ili Kiša pada ja bez kišobrana ili ono Zemljotres Zove Dinara, da ne govorimo o hitovima ovih velikim Prepelica i to su već ono, istorijske stvari, hvala Bogu. Ali tako neke pesme koje su bile u tom momentu potisnute zato što je u tom momentu bilo atraktivnijih pesama, marketeški atraktivnijih, znači koje su izletele prve, polupale sve i sad ti dočekaš da li će, znaš, ljudi su već bacili taj CD i ko će sad za 6-7 godina da posluša i onu zadnju pesmu CD-a, poslednju. Ali sad je doba interneta, može moj ukucaš, pa ti izleti ti samo. Polo, wow, kao. Pa TikTok odradi posao. Kažem ti, kako da ne? Kako da ne? To je dobra stvar, kad se koristi u prave svrhe. Da. A da ne truješ decu, znaš. Ipak svaki od tih medija ima i taj, to sam ti naglasio, ima edukativni karakter i malo bi se moglo i povesti računa o tom, možda su djecu se rokaju bez veze, zato što vidio da tako treba. Znači, nemo što radi. Kako ne? A sigurno i gledaoce interesuje
Kako se vi izborite kad ono imate jednostavno i lok u svom i mozgu i stanete, ono, radite aranžman i samo stanete? Kako se vi onda izborite da vi ono idete dalje? Kad ono imate tu neku... Onda ima prekidač na kojem piše uno, kafa. I to je to? To je taj prekidač. Samo kafa? Samo kafa. Ili ko šta već pije, ja pijem kafu. Ja sam ono kafemanijak i... Pogotovo teško je u momentima kad pevača ne ide. Kad pevača ne ide. Ja mogu tamo da sedim koliko hoćeš. Pušim cigaru, čutim. Jega ne ide, pa ne ide. Zemlja čaj da mi napravimo neko poluvreme pa da se vratimo ponovo. Jednostavno klikne to. Klikne to. Sve mu je za sve potrebno vrijeme. Klikne mu i... Ili ono, ajmo drugačije da okrenu. Ne, ono će baš tako. Pogotovo neki. Da ne navodim imena, ali ima ih jako tvrdoglavi i baš hoće tako. Pa dobro, zemljače, ja vremena imam. A ti se pati, ja ne... Ja ne moram. Zezam se. Zezam se, ali bilo, Boga mi momena, to pamtim, onako, sekiracije. Žestoke. A strogi ste? Pa jesam, jer ja ne radim to sebi. Ja ću oranžno sigurno dobro da uradim. Međutim, ako pevač ne otpeva dobro, džaba ja njega radim. Ma džaba sve. Pevač je broj jedan. Mora pevanje da se isproducira najbolje moguće u tom momentu što može. Da se pre svega... da se izmjeri intonacija čovjeku, može li više niše. Kako šta zvuči, zašto? Nemoj ovdje mi cičiš previše, ja malo niže, to bude toplije. Pesma govori... ne znam, o majci, ajmo brže, ajmo modelu, čekaj zemljače, ili ti tako s majkom pričaš? Ne, pričaš s majkom polako, polako, kad pričaš, tako je. Znači, moram najprije tako da objasnim, pa onda da... Pa da kažem zemljače, ne ide tako. Ako pjevam o motorci, brate, onda, ajmo sad, motori, rokaj, ne branim ti ništa. Ali mora pesma da, mora da ima svoje, zašto? I mora da ima sklad. Jednostavno mora čovjek biti u dogovor prvo sa samim sobom, pa onda sa ostatkom svijeta. Znači, ne može, ne idu babe i žabre, ne mešaj tu, nemoj mi tu. Veliki sam protivnik, naglasit ću ovaj put i iskoristit ću priliku što sam se ja dokupao po televiziji. Mrzim zurlijanje. Da Bog da vam pocrkale sve one farbe, one iu, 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 iu. Ne znam ni kako se zove one zurle. Da Bog da vam se odmah to izbrisalo sa sinta. Eto, jedna kletva od mene. Ne volite to nekako. Uzmi zurljače instrument. Kako se zove taj instrument? Aj mi molim te reci. Jel ima naziv taj instrument? Ima sigurno. Nema. Nema? Nema. Nema. Nego je to samo boja, ona, sa... To? Sa ove, pa tako isto, zemljače, sa aranžera. Pustiš ono, uzbunu za bombardovanje, isto. To ti je ista boja. Samo što na ovu možda sviraš, a na ovu ne možda sviraš. A druga stvar, to nije naše. I kad uzmeš gajde da koristiš, to moraju biti naše gajde. Kad je zurna, izvini, kad je zurna bila naš instrument? Nikad. Pa nikad, bojim se da nije. A da li... A violino jeste, frula jeste, tapan jeste, gusle. Matak. Gusle, apsolutno. Pa što se zemljače nisi tako zemljao, zezno pa gusle stavio na taj sin, pa koristio gusle, na primjer. Zvuk gusala. Nije ti palo na pamet. Nije, nego je najlakše prvo što ti naleti iz Istanbula, daj to, pa zemlje. A ne volite to? Ne da ne volim, nego mrzim. Malo je reći da ne volim. Nekako vas to ne ispunjava. Ne radi me to, zemljače. Ne radi me, ne vredi, može 4 godine da mi pričaš o tome, kako to lepo, kako je to dobro. Ali nikako. Ma kako? Znači, samo... Pa te zgarim ceo život i možeš me ubeđivati u južnom vetru koliko hoćeš. Ne vredi, zemljače. Poštujem ljude, oni su napravili svoju priču. Poštujem to, ali ako je to muzika, onda sam ja Charlie Chaplin. Da, da. Jednostavno, to nije vaš, ono, fakt, to vam, ja i ne trpi vam to uvo. Oni
koji razumeju o čemu pričam. Znaš li ti zašto se bas peva tako, tako i zašto završava tu? I kako se zove ta kadenca? To se zove pravoslavna kadenca. Znači, gde jedan akord vodi drugi, to treba znati. Pa onda treba znati zašto je to baš tako kod nas i zašto se tako zove, a samo ime govori. Ništa nije slučajno. Ništa nije slučajno i to je to. Zašto je baš u našoj muzici ison taj neki ležeći ton, zašto se baš na njemu gradi melodija? Koja je to frekvencija? Zašto prvi glas vibrira? To moraš malo da pogledaš amplitude, pa... Pa genetski kod ima isto. Tako je. Genetski kod, sigurno. Ma zamisli ti sutra u Teheranu nekog da peva krajišku muziku. Možda zamisliš? Ne mogu nikako. E, a zašto onda možda zamisliš da neko u Beogradu to radi? Može, tako? Može. Pa sram je bilo. Sram je bilo. Kuće, kuda mi to idemo ako mi to radimo sebe? Nije mi jasno. Radimo za istoriju. Ja mislim da. Ja mislim da da, i za očuvanje onoga što je tvoje. Inače sam jako protivnik tih uniformisanih stvari. Ne znam jesi primetio sad, evo ukucaš na YouTube-u. Pogledaj bendove. Svi imaju iste patike, svi imaju iste crne majice kao Borko, svi imaju iste crne pantalone, svi koriste istu miksetu, iste mikrofone, istu rasvetu, iste razglase. A ne znam što to... Pa ne znam, ja pitam, evo. Pa volio bi ja to... Pa volio bi ja da znam. Pa isto i kada odu, kada idu sad, i promociju, Znaš kako bilo kad sam bio na Grandu do prije 10 godina, jedan je muzikant rekao, ovo je pevačica, kao, vidi, ovo se ne znam naduvala, ovo i onda ono, i onda kosu ispeglala, i kaže, ove pevačice sa Granda više ne znaju među sobom koja je koja. Sve su isto. Pa nemaš ništa svoje, zemljače. To je suština, to je problem. I onda se čudi što je JJ, što je Baja Baja, što je Lukas. Ima nešto svoje, nešto neponovljivo. On je to pronašao i on je igrao na tu kartu. Recimo, baš sam se dobro sjetio Jacksona, J.A. koji je bio moj sjajan drug i ja njegov, hvala Bogu. Drago mi što sam ga poznavao. Veliki pevač. To su takvi pevači. Eto Halida Bešlića. Nit manje grla, nit većeg pevača. Zašto je tako, ne znam, ali ja volim da ih slušam. Ja lično volim da ih slušam. Jel imaju tu dušu, jel imaju... Ma imaju to nešto. To nešto. Imaju, pa imaju. Pa imaš ljudi, pevaju ko Pavarotti, ne vredi, ne dira me ništa, zemljače, ne radi me i ubi me. Pa energiju tu ne... Jeste, lepo peva, ali ja nisam prinuđen da ga slušam. Mnogo... Onda, da ne govorim o tom... pretaranom trilerisanju, ima tu jedan naš veliki muzičar, da ga ne spominjem, pitali ga za nekog tamo, koji puno triliriška, kako peva? Pa peva vrlo neoprezno. Neoprezno? Da. Zato što ide baš u gore i to ubije... I pjesmu, i narod. Zemljače, ne interesuš me, pevaj mi kao da čitaš dnevnik, ali daj me zainteresuj, daj mi donesi to na dlanu, daj mi pesmu, bre. To je vokalne masturbacije, ne interesuje više nikoga. Nikoga. Eto, vidite. Znači, daj mi jednostavnost, daj mi pesmu na dlanu da mi se dopadne, da mi se sviđa. Šta fali toj jednostavnosti? Svi mi znamo svirati. Svi mi znamo i svirati i pevati. Ali mali broj pesama se shvati na pravi način. Ali pogledaj, to poludje, lupam, pesma Luckasa si ti je bila na albumu gdje pozdravi. Ma niko čuo za nju nije dok je Lukas nije odsvirao nakon 30 godina na klavijaturi, pa kao... Što kaže Miroslav Ilić neki dan priču, kaže, ja u Minhenu, kaže, daj mi od Ace Lukasa, čeka Miroslav, Luckasa si ti. Eto, dokle mi idem u svom neznanju i u svom preturanju stvari, strašno. Ali hoću da ti kažem, po pitanju te, eto ti primjer jednog Miroslava Ilića.
A on je jedan jedini takav. I zato je Miroslav Ilić. On je takav. On je to. Kao što su bili pokojni Toma, Tozovac, Cune. To su takve gromade koje se redko rode. Uopšte, ko sam ja da pričam o njima? Tolike veličine. Veruj mi, muzički su oni tolike veličine da se ne smatram dostojnim da pričam o tome. Nisam meritoran baš da. A šta biste nam i mogli reći o ovim i mladima što su sad ušli? Ko je nekako vaš onako... Na koga misliš? Pa kao što su Božo, Repa, Nedeljko, Dragan... Svetlu budućnost im predviđam, jako svetlu budućnost. Moderni su momci, lepo vaspitani, dobro pevaju i muzički jako dobro stoje. Naravno da ja sad idem u studio pa idem da malo da vežbam nešto, da nešto... Moraju da rade na sebi, ali jako svetlu budućnost vidim i tom, vidiš, oni su neki novi talas koji je već je posle mene. Kažem ti, tih par momaka, ja sam nabrojio sad, izvinjavam se ako sam nekog zaboravio, ali pogotovo Božo, Repa, Nedeljko i Dragan, Pero i Milan, braća Trivunović, braća ovi, braća oni. Imam momaka, brate, ozbiljno pevaju, ozbiljni pevači. Mnogo ozbiljni pevači, mnogo mogu da im Bog da sreće, da ne lete na dobre pesme i da se to dobro uradi. Nema tu greške. Mnogo, dugi niz godina će živjeti od toga i bit će i popularni i slavni i moći će da žive od toga. A šta biste vi izmenili u svojim sad ovim aranžmanima i u muzici? Da li biste još i nešto... Još dobili? Bi pojednostavnio i još bi manje divljao u aranžmanima. Jer znam kako svi očekuju... Ne možeš ti od dvojke napraviti nešto sad, ne možeš da napraviš R&B, to je to, ima svoja pravila. Lupom dvojka. Rumbice ili ne znam, sedam osmina. Ma ne bi ništa menio, šta menio? Ništa. Ma ništa. Ja sam to, u ovom životu ja sam to. Zaista dajem sve od sebe, naravno, i uvek gledam da budem svež, ali u tom muzičkom pogledu, a ne u pogledu farbi na klavijaturi, nego u muzičkom pogledu, u onome što je stvarno muzika, u melodijama, u glasovima, u dinamici, u rasporedu, ne znam, strofa, pa ovo, ono, da se nešto desi, da pesma liči na pesmu, koliko se god može. Naravno, ali ima tu i ona... I ona druga strana medalje, znaš, ne možeš ti da napraviš violinu od drveta koja je predviđena da bude držalica od motike. Kapiraš? Mislim, ima to i ona drugačije se kaže, ali... Da, razumijem. Ali, i to kad radiš, moraš da budeš dostojanstven i moraš da daš sve od sebe. I ta pesma mora da liči na nešto. Ne možeš da je ostaviš, da je pustiš niz vodu, da je tako. Da se brlja. Pa nemoj, ti se, pre svega moraš poštovati sebe, ti si potpisuješ. Razumeš? Loš čovjek peva. Da, ali ja sam dao sve od sebe da to zaliči na nešto. Moraš da imaš taj pošten odnos i ponavljam, 10. put, moraš biti svoj. Bez toga ništa. A pritom da poštuješ postulate koje su napravili mnogo pametnije i bolje od mene. Moraš da poštuješ muziku. Ne možete mimo muzike. Isti taj Bach, Mozart, Bosanac, Kemiš, Clapton, Lennon, svi su imali taj klavir sa toliko. Sve isto. Isti notni sistem. Pa ti zemlja čevati. Kako se snađeš, kako ko šta dovati. I šta biste vi i poručili ovoj omladini koja nas... Muzika iznad svega. Muzika je starija od svih nas. I muzika je bilo pre nas i bit će posle nas. A nemojte da ne poštujete muziku, nemojte da ne učite baš ništa. Učite mnogo u muzici, muzika je prelepa stvar, širok pojam i koliko god da znaš, nikad nije dovoljno. To je ono što neka moja poruka, jer ako mogu ja u ovim godinama da učim, možete i vi. A učite uvek? Da, naravno. Svaki dan. Nešto učim, ne znam šta, ali je... Svaki dan nešto... Mora. Mora. Ako si taj, pa poštuj sebe, bre.
ponavljam, vrlo sam sebičan. Moram prvo ja da budem zadovoljan. Kako ja da očekujem oni koji će to, koji su posljednji u lancu to slušati, kako ja da očekujem da on od te pesme osjeti nešto, da on vidi nešto u toj pesmi, ako ja nisam zadovoljan. Ne razumijem kako. Jednostavno imam taj pošten odnos prvo prema sebi pa i prema ostalima. I kažem ti, muzika pa muzika pa muzika. To je ono... To je suština, to je osnova i ne možemo da pravimo nešto što nije muzika. U stvari, možemo, ali ja neću da učestvujem u tome. Znači, samo ono što je istinski dobro. Tako je. I mora da postoji ta neka... Znaš kako, imaš negdje gde pretiranih, gde vladaju neke druge emocije, gde trebaš tos. Ali daj zato priliku da budemo vickasti, da budemo, da to elegantno odradimo šmekerski, a ne ono džuđanski, pa najlakše uzem sad macolu, zemlja, čaj, sruši ovaj zid. Pa sruši ćeš ga ovak, okej, hoćeš. E sad, koliko će ti biti umoran, posle toga ja ne znam. Razumeš me? Da. Možeš, lakše ide kad uzmeš težu macolu. Brže ide. Ali tebi teže da mlatiš. Znači, bolje naučiti sa ovim Hiltijem to raditi. Pa polako. Tako je, polako i preciznije, mnogo preciznije. A tako ste i vi učili. Tako je. Da ne ispune, ja da sam Bogom dan, a ne daj Bože, ja u principu o sebi imam najgore mišljenje. I najveći sam kritičar prema samom sebi. I znaju to ljudi koji sa mnom sarađuju. Pa dobro je više zemljače, ja peva, ne pevaš ti. Pa daj, možeš, bre, čoveče, daj. Pogotovo Lazo je bio, on je bio ovako malo hteo, voleo to jednostavnije, brže, da, ajmo u kafanu. Ićemo mi u kafanu, ali sačekaj, nismo još završili. Volim da je moja što kažemo mi, zadnja, nije zadnja, nego posljednja, iz razloga što sam stvarno, volim da svi dadnemo sve od sebe. Jer kamo sreće da u drugim branšama ljudi daju sve od sebe, pa bili bi mi prvaci u još mnogo sportova, bili bi u fudbalu pre svega, ali nismo. Znaš, nismo svi Đoković, naravno, ni Jokić, ali su oni veliki i to su iz jedne male zemlje, to su momci za takvo poštovanje. Mi vjerovatno nismo ni svesni da smo njihovi savremenici i koliko su oni sebe dali, koliko daju danas. Jako je teško nekom ko jednostavno ništa u životu nije stvorio. Pa zemlja će zasadi baštu, ima i svoj luk, ali pa kaže ja sam to napravio majku. Razumiješ? Ali daj da nešto, imaj nešto svoje. Imaj nešto svoje, pa najlakše otići sad, tata, danas, 100 evra ti odeš, kupiš patike. Voli te ovo koje te patike radio, ali drugo, zemljače je, ali patrijarh Pavle je otišao u zemlju sa cipelama koje je sam napravio. Ima nešto svoje. Ako nemaš svoje, ne možeš ni da poštuješ ni sebe, ni pravoslavlje, ni naciju, da ne ulazim preduboko. Ali moraš biti svoj i moraš se poštovati. Moraš poštovati sebe, ali pre svega poštovati druge, imati tu empatiju, osjećaj da nisi sam na ovom svetu. I nisi Bogom dan, niko od nas nije Bogom dan. Radi najbolje što znaš ono što misliš da umeš. Naravno, feedback će ti pokazati da li si uspešan ili nisi. Možeš da kupiš sutra pregleda na YouTube, ne znam koliko, ali ne može to dugo da traje. Ne može. Jednostavno, ne ide. To bi bilo to za ovaj krajiški i podcast. Sa nama je bio legendarni Boco. Hvala. Hvala ti što si došao, što si ovo sve i podržao i drago mi je jako. Naravno. A mi se vidimo u nekom sljedećem i podcastu. Zapratite nas obavezno. Da vam udarite po onom zvonu, da vam to odmah iskače kada se upalimo u lajvu i da se ovako družimo dugo, dugo godina. Hvala vam. I to bi bilo to. Svako dobro. Prijatno. Svako dobro.